Svi vi koji pratite ovu emisiju znate moj stav o estradi. Ne možeš sa njom, a super ti je bez nje. Neki put, nažalost, estrada nije samo estrada. Dobro veče. Dobro veče. Izvini, kako hoćeš da ti se obraćam? Božinski rod, sikako. U ženskom rodu. Dobro. Čekaj, koje si godište? Izvini, ja meni ništa nije jasno. Izvinjam se. Fifi, piše Filip. Kako možemo u ženskom rodu da te zovemo? Pa, vidjeti sam ženski rod, a maški pol, ja sam transgender. Ti si transgender. Ti si transgender. Ti si transgender. Ludilo je. Ne znam šta da vam kažem. Filipe Fifi, molim te. Željko, lane moje, bio si po mojoj računici brat bratu barem 7 puta na najpoznatijem i najmasovnijem gay friendly, lesbo friendly i transgender friendly takmičenju u Evropi. Eurosong. Opet ova dvojica. Video si stvari koje većina građana Srbije ne može ni da zamisli. Nemoguće je da te ovakve stvari šokiraju. Ne, ja sam malo šokiran. Nisam niko previše konzervativan, a... Jel? Nekako ni... Pa nisam, znaš. Jel? Pa nisam, znaš. Jel? Pa nisam, znaš. Jel? Pa nisam. Jel? Ne. Ja bih sada stvarno išao protiv sebe ako bih rekao to se meni dopada, to se meni ne dopada. Znači, ja ću reći ne. Eto. A dobro pevaš. Dakle, muzičkoj industriji je potpuno nebitno kako pevaš, već samo kako izgledaš. Tek sada mi je karijera Željka Joksimovića potpuna misterija.